Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, danas imam posebnu gošću u studiju. Ona je najbolja košarkašica svih vremena, Nataša Kovačević. Ti ne znaš koliko sam ja srećan što si moj gost. Zaista sam jedna srećna osoba zbog toga. Veliko mi je zadovoljstvo i zaista velika čast. Hvala, Nataša. Nego reci mi, kako si? Kako ti se sviđa ovde na Hit FM-u? Ja samo što se nisam onesvijestila. Dobio sam slušalcima. Nataša se mnogo iznenadila kada je videla sve moje drugare iz škole koji su došli da ju poznaju. Jeste, istina je. Pa kad se svi mnogo vole. Nego reci mi, šta su te pitali pre emisije? Pa pitaju da li jedem puno. Jer mene zanima šta sve ti jedeš. Nemoj nikom da kažeš, ali ja sam najniži u razredu. Zato sam i počela da treniram košarku, da bih porasla. Jesi li ti tako počela? Moja mama želela je da ja treniram odbojku jer je ovako malo žestveni sport. Međutim, ja sam se zaljubila u Peđu Stojakovića. Stvarno? U Peđu? A vidiš, ja sam malo zaljubljen u Milicu Dabović. Mogla bi da me upoznaš na njom. Dobro si mi ideju dao. Eto vidiš, a ja te za uzvrat vodim na najbolje kolače u gradu. Moja mama će te ubiti. Ja mnogo stvarno volim da jedem. Slatko. Evo, pozdravljamo tvoju mamu. Obećavam da će Nataša samo jedan kolač pojesti. Ajmo polako. Ćao svima. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.